Gošć je tabloida, Zorana Šulc, spisateljica. Ako ste sami, to je vaš izbor. Usamljenost je nešto drugo. Ja znam dosta bračnih parova koji su dugo zajedno, a opet su usamljeni. Milena Plavšić i Jasna Đokić, pevačice. Kao strelac uvek imam inspiraciju i akciju. O, noć je stigla. O mnogim neobičnim temama. Nedelja, 16:00 popodne, RTV 1.